Veste, rođeni moji, evo jedan veliki pozdrav iz prestonice Begišaje. Trenutno sam došao da polažem nešto u vezi pošte. Da, evo, pozdravljam. Ćao. Ćao i vama. Kako sam poznat, čovječe, tek sam izašao iz busa, odmah me svi pozdravljaju. Dobrodošlica, tako je cela Srbija, Beograd, pogotovo. I tako. Došao sam nešto ranije, zato što ne poznajem baš Beograd, tako da ću sad ovo vreme iskoristiti da pronađem tu ulicu, gde treba to da polažem, a posle ću da, posle se vraćam nazad na posao, radim danas drugu smenu, i tako, eto, hteo sam samo da vas pozdravim iz Begišaje, i to je to, želim vam ugodan dan, pa vidimo se. Evo, došli smo preko puta Skupštine u parkić, malo da ubijemo vreme, ovde je prilično lepo. Imamo i društvo golubovi, kupili smo im jednu kiflu da ih malo nahranimo. Ja mnogo volim da hranim golubove, tako da ćemo sad. A i oni su stare lole, ne prilaze dok ne vide kiflu, a kad vide kiflu, onda ne može da ih se otarasi. Pazi ovo stvar, ova vrana ili šta je ovo uzela, gledaj kako ih tera, mrš bre. Uzela i tvrdio je hleb i odnela tamo u vodu, umočila i jeme jedno. Opasno su vrane, vrane svrake šta je učela. Mali vrapčić. Osjećam se ko Viktor Savić u Montevideo, vidimo se. Pred utakmicu sa Urugvajom. Kada ga onak trema razbija, to mi je najveća scena, ona njegova faca, on kao... E, tako i ja se sada osjećam. Evo, nalazim se na poligonu, za koji čas bi trebalo da polažem C kategoriju. Posle 7 meseci obuke. A s obzirom da dugo nisam vozio, nisam baš neki optimista po pitanju položenja, ali daću sve od sebe. Pre mene je jedan sad dečko koji je također radio u Azotari, trenutno sad polaže, tako da držim u fige napred Azotarci. Pa ono, i ako on položi, a ja ne položim, bit će mi drago, eto, bar moj Azotarac je položio. Gde kuca? Gde si kucao? Šta ima? Drži mi fige. Pobeže kucovi. I tako, ono mi se znaš ono. Šta da vam kažem dalje, Ne mogu da snimam ništa. Vola bi da mogu da snimam to moje polaganje. Ili da bar je tu neko koga znam, pa da mu dam fon, tele. Pa da me snima, ali pošto ne mogu, morat ćete samo da mi verujete na detaljima i na opisima koje budem izlagao u daljem toku, videa. Da, inače, zaboravio sam da vam kažem da se nalazim kod ATP poligona i trenutno sam na šorovom parkingu. Ali taj šor, to nije nikakav narodni heroj, nego ovi vozači koji prolaze ovom glavnim putem, evo kao što ovaj čika sad vozi auto,
Ovaj, oni obično onda kad im se prišora, ovde skrenu i šoraju u ovo bagrenje. Tako da, po njima i u njihovu čast, ovaj parking nazvan Šorov parking. Ovaj, tako da, ono, svratite slobodno. Biće vam ugodno. Od dva azotarca, jedan je položio za C kategoriju. Ako ste navijeli za mene, navijeli ste za pogrešnog, jer sam ja upravo žvajzno ispit, tako da, po drugi jubilarni put, tako da ništa od C kategorije. Ni u skorije, ni u dalje vreme, jer ne verujem, sad će da mi istekne i lekarski, a i da mi ne istekne, nemam nameru više da to uplaćujem i da gubim vreme s tim. Ovaj, malo sam, šta ja znam, ne sviđa mi se. Malo sam promenio neka mišljenja u vezi svega toga. Ovaj, dobro, šta da se radi, idemo dalje. To je to. Eto, samo da vam javim da sam pao ispit. E, samo da vam se pohvalim, kupio sam novi auto. Platio sam ga 50 dinara u prodavnici za sve za 150. A što se tiče ove bebice, morao bi 5 života da radim da bi mogao da kupim ovako nešto. Al ko zna, možda jednog dana. A sad jedna jaka fora. Ovaj trik sam video pre jedno 3 godine na jednom stranom kanalu i vežbao sam ga 3 godine dok ga nisam doveo do savršenstva i sada bih to želeo da podelim sa vama. Znači, za taj trik vam je potrebna jedna šolja koja je to ono prazna, omiljena. Ovo je moja omiljena šolja. Ovaj. I sve što treba da uradite je da progovorite u nju i da pod određenim uglom s velikom brzinom preklopite šolju. I onda ćete vidjeti šta se dešava. Recimo, evo, kazat ću zdravo. Zdravo. Tako, sačekam par trenutaka i... Zdravo. Aha. Ekstra. Ooh yeah. The judge. The judge. The judge. The judge. Pa da, šolja ume sve da progovori. Samo je, znači, tehnika, brzine, ugla i razumete. Mora vežba, mora. Jedno 3 godine sam sigurno to radio, tako da ono, ako krenete sad za jedno 3 godine, a možda i prećete vi uspeti. Ovaj, a recimo šta se dešava kad malo prodrmamo ovaj, čašu, evo recimo, zdravo, znači malo ćemo da promućkamo, pa opet, e, pazi sad. Zdravo. Simpa, a? E, a najveće iznenađenje sam ovaj, doživao kada sam to isto pokušao sa ovom čašom koja se već ima u jednom ovom videu, ova iz Austrije čaša. Znači ja uzmem jedan i nju kažem recimo, dobar dan. Gledaj sad. Guten Tag. A? Šolja priča nemački, čač. Šolja priča nemački, da ne poveriš. Tako da sam se ono baš iznenadio. I ne može nikako, ne može da nauči srpski, verovatno jako teško. Vola bi kinesku, morao bi kinesku ovaj, šolju, pa da isto tako progovara. Tako da, ono, zabavno je, probajte i vi, vežbajte, uspećete jednog dana sigurno i to je to. Doviđenja. Auf Wiedersehen.